I možda danas nije prezauzet server, pa hajde da probamo preko sajta. Kreiraj. Ja ću ovdje izabrati Get started i na primjer Kids Song. Ajde, nek mi napiše ona reči. Aha, ona je sama dala i naziv. Dobro, neka. I hajde da kreiramo. I neverovatno, ali radi. Znači, juče je bio problem do samog servera. Za nas iz Srbije to nije problem, jer mi možemo i ujutru. I hajde da čujemo. Fantastično. O, super. Hajde da probamo drugu pesmu. Ovu. Da li je realno? Fantastično. I kao što vidite, ovo izgleda fantastično. Možda je bolje, eto, iskustvo pustiti nju da napiše i reči, a vi izaberete koji ćete stil muzike. Da ne koriste GPT, već da sam Suno generiše reči. S druge strane, moram priznati da je malo brži Discord, ali nisam nešto pretjerano dugo čekala. Dobijaju se 2 pesme i ove pesme su zaista odlične. Zaboravila sam jednu bitnu stvar, a to je kako se remiksuje. Znači, ako želimo na remix, da dodamo u playlistu i da downloadujemo. Možemo i audio i video i možemo da nastavimo sa ovom pesmom rad. Znači, da nastavimo continue from this song i da nastavimo da pesma duže traje. Tako da možemo i da podelimo i zaista fantastično. Eto, to je drugi deo Suno, pa probajte. Hej, ne zaboravi da me zapratiš.